I napušavam preko stuba. Joj, sviđa mi se, baš mi se sviđa. Ne. Obriga mi da jeste. Baš mi se sviđa. Ovo je skriva. To sam mu i rekla, ti me napušiš. Pa ne možeš tako da pričaš. Rekla sam, baš mi se sviđaš, hvali te. Neće pričati s mensom. Rekla mi je fuzona kao da je boli mensura, da neće ni 5 dana da progovori s njim. On kaže, ne zabranjuje me nikog ništa, nisam ja kompleksaš ovo ono. Ne, ona mora na njoj da bira šta će da radi. Ali ovo ti je 16 simpatija, 7, 8. Nije. Fran mi nije bio simpatija. Simpatija? Nije mi ni Mateja bio simpatija. A car? A mensur? Ko? Fran, Mateja, car, mensur. Nije Fran. Dobro, ali imali ste momente. Mateja, moment, car, moment, mensur, moment. Ajde mi se hvatite momenti tu. Ovo je ljubav. Baš mi se sviđa. Kad sam ti došla da ti pričam o nekome ovako da mi se sviđao? Sa mensurom je to bilo sve postepeno. Ovo mi se baš sviđa. Ovo je jednom ovako rekla, ovo je... Ovo je polo sa zvezdane.